Pa nekad je bilo mnogo dobro, za razliku od danas. Nekad je bio ovo dom kulture, a sad valjda na ništa ne liči. Razne manifestacije su se odigravale u dom kulture. Bile su uveče neke igranke koje su organizovali i omladinci i deca, bilo je dosta dece u to vreme i mlađih i starih. Međutim, bili su u to vreme i susreti sela, jedna manifestacija koja po meni ima veoma dobar karakter u cilju druženja između sela, između naroda. Međutim, to je malo kasnije sve zapostavljeno i evo i sami vidite kako izgleda i dokle je došlo. Vidim da je bilo sve lepo ukompano. Znači, ovde dom omladine, ovde pretpostavljam prodavnica, ovde da. Šta je bilo kod ovog kamiona? Kod kamiona tu desno bila je poljoprivredna apoteka, ujedno i otkupna stanica za sve proizvode u selu. Gde si mogao, ako nemaš novac, možeš da doneseš poljoprivredni proizvod da zameniš za šta treba da uzmeš, da li je đubrivo, da li je semenska pšenica, da li je neki pesticid, herbicid. Međutim, od kako je to zatvoreno, sad i sami znamo kako se to nabavlja i šta se radi. U gornjem delu ima dve kancelarije koje su služile, ako dođe neko za neki sastanak, koje su bile uredne, čak i jedna i druga. Međutim, to je sad sve urinirano da ne liči na ništa. Miki, za tebe sam čuo, ti nisi ovde rođen, ali si da. Našao sreću, lepšu polovinu ovde. Kako je to nekada bilo? Si ti svoju ženu upoznao baš ovde? Ste se tu družili? Tu smo je upoznali, najverovatnije. I granke su bile, susreti sela, dolazilo se, bilo je mnogo... Koje to godine bilo? To je bilo, kažem, 77. 8. do 80. godina. Tad je velo bilo selo. Bilo nekad puno i dece i naroda i da ne pričamo šta je sve bilo. To su bile održavale, što je rekao ovaj drugar, i granke, susreti sela, dolazili su i poznati pevači, sve je to bilo super. Jel se sećate možda koji poznati pevač dolazi? Pa dolazila je tu Biljana Jeftić, ili tako bilo? Bila je tu Biljana Jeftić, to mogu da znam, zaboravio sam i ja, to je davno bilo. Pa dobro, blizu smo tu grejači. Ali je stvarno bilo nekad, zapamćenje to, što sad samo može da se spominje. Gde smo danas? Gde smo danas? Šta danas im u vrelo? Ovde vidim nema ništa. Ima li nešto? Koliko sam čuo, škola radi? Jer to je jedina institucija koja ovde danas postoji. Pa ispada tako. Znači, prodavnica nema, ne. Mesna kancelarija nema, ne. Dom kulture nema. Imate li igralište možda, vidim jedan ima neobičan koštamo. Zapostavljeno, ali pošteno da vam kažem, nema niko više ne da igra. Ima tu neka dečica, ali to je veliki mali broj, to su sve u osnovnoj školi. Sad kad porastu, da li će da igraju ili neće, to ćemo da vidimo. Imate crkvu? Crkva ima, e tu je veliki problem isto, to smatram da neko treba, ne mogu da kažem i mi treba kao meštani sela Vrela da uđemo u taj projekat da pomognemo, ali smatram da i opština i država treba da uđu da se to popravi, jer postoji mogućnost da to padne. A smatram da jedna takva institucija ne treba da se na taj način održi i uradi. Za razliku od drugih veroispovesti koje gledam, izuzetno cene svoje te crkvene stvari, a kod nas zašto se ovako radi, meni nije jasno. Uprko svemu, ja smem da potvrdim, a nadam se da će i vi da mi potvrdite, ne pada vam na pamet da odete iz sela Vrela. Ako sam od 69. 6. augusta živio u Vrelo, zašto bih tek sad išao? Miki, ti? Pa ja ne menjam, ovde mi je tazmina, odakle žena, odatle rod, što bi rekli, tu sam stalno, makar dva put, tri put nedeljno sam ovde. Ništa, hvala vam, pa čistili ste put, propratili smo to, koliko nas bilo... pa se nadamo da nešto na osnovu toga krene na bolje. Ako opštinari vide predsednik opštine Aleksinca, predsednik opštine Niš, Crveni krst neka bude, pošto ovaj kraj ovde, ali... Sumnjom. I dalje opstajte pri tome da bi vama mnogo bolje bilo da budete pod Crveni krst opštine Niš. Lepše ili kad bi došlo tu malo da opština pomogne. Autobus, Radiša nema i dalje. Ja. Što se toga tiče... Mislim da nikad nije ni bio. Ne, bio. A od Aleksinca bila je linija, ali to veoma kratkog daha. A što se tiče za Niša, bile su... Pa kako vi sad kad hoćete do Niša ako neko nema prevoz? Pa ako nema, morat će ili pešaka, ili traktorom, ili kolima do Paligradce, pa onda da putuje do Niša.
Hvala vam što govorite za Lexens.net. Možete da pogledate unutra. Sa zadovoljstvom, ovaj, obići ćemo dom. To se u dom dešava, obići ćemo. Da vidi to i predsjednik i opština i sve. Ja znam da je opština Lexens, najviše mnogo sela imaju tu, ali bar malo da učine ovdje iz ovo sad.